Igor Savić, parodična priča Baj, momci sa selo. Di si, komšo, kaki si mi? Pa onako, nisam nikak je. Odi der vamo do Kujnice da ti ispričam nešto. Di hoćeš do Kujnice? Evo dolazim. Znaš šta mi se desilo juče? Znači, nećeš verovati. Šta se desilo, komšo? Ranim krmačice u oboru, znači kad ulete fudbalska lopta. Šta kažeš? Fudbalska lopta? Da, komšo. Uleti tako brzo, udari mi krmačicu u glavu i momentalno je onesvesti. Pa da li je moguće, komšo? Nešto ti ne verujem u tu priču. Majke mi, komšo, ali tu nije kraj. Odmah posle minut u obor ulazi ni manje ni više nego Cristiano Ronaldo. Sada si slagao, komšo, da nema dalje. Ma nisam bre, slušaj dalje. Ladno poče Cristiano Ronaldo da priča na srpskom jeziku. Znači veze samo njočija. Najbolje da priča još i srpski. Majke mi, komšo, majke mi. Poče on tu meni da se izvinjava, da mi se ulizuje, kaže nije hteo da šutne toliko jako loptu kao Bore. Ti si, komšo, 100% pijan, otresu si malo komovice. Aje, kopšo, idi u materinu, pa ti meni ništa ne veruješ. Majke mi. Napadnem ja Ronalda, kaže mu budalo, ponesvestio si mi krmačicu. On poče tu da se izvinjava, prenemaže, hoće da mi pomogne, ne zna šta će. Ajde da čujem, i kako ti je pomogao? Pa nismo mogli nas dvojice da iznesemo krmačicu iz obora, čoveč ima 200 kg, ranio sam je cijelu zimu. Palio nam je još jedan čovjek, neki inače rmbađ je jak. Slušaj bre, ja sam još luđi što slušam tvoje laži. A idi u materinu, komša, kada sam te ja lagao, kada? A kada nisi? Pričaju po selu da nema većog lažova od tebe. Ma pusti bre seljake, pakosni su. Zavidu mi je, pusti ih, slušaj dalje priču. Deder, ajde, baš me zanima šta je bilo. Znači, vadi Cristiano Ronaldo telefon iz leve kopačke. Zove brzo nekoga da dođe da nam pomogne da skoči do obora ovdje. Aha. I šta misliš, ko je posle pola sata došao da pomogne? Ni manje ni više nego Lionel Messi, brate. Ja se zaprepastio. Pa da li je moguće? Majke mi bre, konšo. I Lionel Messi priča perfektno srpski, samo njoči vezija kako drobija. Nisam ni sumnjao. Ma idi bre u materinu, ništa mi ti ne veruješ, zato i jesi zaostao. Bitno je samo da si ti napredovo. Reci mi, šta je bilo na kraju sa krmačicom? Pa ništa, šta će mač, uhvatimo je, iznesemo iz obora, stavimo u helikopter, jedva smo je ubacili. Helikopter? Da, Messi došao sa helikopterom, sleteo na njivu. Konšo, sada si slagao za medalju. Nisam bre, ubacimo krmačicu u helikopter i Messi i Ronaldo je odvedu kod veterinara u Španiju. Mahali mi iz helikoptera, kaže vidimo se. Aha, i reci mi kako je sada krmačica, komšo? Ma dobro je, ali zamisli čoveče da mi smradovi nisu vratili krmačice. Zamislio sam tvoju laž. Ne lažem bre, znači majke mi je. Inače pokrenuo sam tužbu protiv Messija i Ronalda, sad je to sve u postupku, hoću da ih tužim. Uskoro se vidimo na sudu. Ma ja sam bre još luđi od tebe što slušam pola sata ovde kako mi njočiš, kako me lažeš. Aje konšo, ne lažem te, majke mi bre. Nudili su mi 1.000.000 eura da zadrže krmačicu u Španiji tamo, ali sam odbio ponudu, znači. Ma teraj se bre u materinu, lažovu jedan. Stani konšo, di ćeš, šta ti je? Aje, znači majke mi ne lažem, pa ništa mi ne verujete. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbian i zaprati ga. Aj sad ovo. Kakva transformacija, gdje ste, braćo? Šta ćemo sad, kaže, tu je Smederevac, braćo, samo da snimam, tu je vas, druže, ali se ne loži, nemam drva, braćo. A da bih imao drva i para, morate malo više deliti naše, znači, parodiče priče, znači, mini parodije, znači, pičke materine, tako da uvek kod nas neko ima neko komšu lažove ili tako neko lika koji voli da laže i tako jebi ga, eto, znači, jedna pričica smiješna, ljubi brat, znači, čujemo se do sljedećeg vloga, jo. Momci sa selo.